Reč ima narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Ja se slažem u velikoj meri sa onim što je rekla gospođa Gojković, ali je nevolja u tome što ona, zbog verovatno raznih obaveza, nije bila ovde u sali, niko od nas, naravno, ne može non-stop da bude i to je zlonamerno kada se lovi, kad neko nije, pa se onda ustane pa proziva. Dakle, koliko sam shvatio, nema više vremena na strani ovaj, liste, odnosno poslaničke grupe SNS-a, da to ja namerno pominjem, tako da može i da odgovori po osnovu replike. Bolje to nego da zloupotrebljamo poslovnik. Ono što, dakle, nije čula ili videla gospođa Gojković, to je da je dobar deo rasprava upravo njenih kolega iz vladajuće većine upravo bio protiv, išao mimo one intencije o kojoj je ona ovde govorila, pa i ministar uostalom. Dakle, slažem se da ne treba da dajemo povoda i osnova da neko zloupotrebi naše reakcije i naše reči. Ja se uvek trudim da govorim na takav način. Ali kad ima zle volje, šta god rekli, šta god učinili, šta god rekli, uvek će neko zloupotrebiti, promeniti, malo falsifikovati, malo nategnuti i onda to iskoristiti. Hoću da kažem, kad imate posla sa režimom, a sad govorim o režimu, naravno, u Crnoj Gori, ali to važi za svakoga ovde i svakoga od nas, na političkoj sceni, uvek se može naći povod da napravite dramu ili da nešto okrenete protiv intencije i namere onoga koji je govorio. Ja sam ovde vrlo često primer upravo takve zloupotrebe. Diskusije kolega iz vladajuće većine u ovom važnom trenutku, u ovom osetljivom trenutku, su upravo primer toga kako se huškaju i kako se ovde međusobno ide na sukob unutar srpski. Najkonstruktivnija diskusija. Slaganje, jednim delom sam išao ispred, jednim delom na liniji onoga što mu je ovde govorio i gospodin Vulin, ministar, su dočekani na nož. Znači, dočekani na nož sa takvim diskvalifikacijama, a pričamo o jedinstvu, pričamo o zajedničkom srpskom i nacionalnom i državnom stavu prema tako važnom osetljivom pitanju. Ne, ovdje je, nažalost, većini stavu ili jednom dobrom delu poslanika i aktera političkih stavo samo do prikupljanja političkih poena. Stavo do zaštite rejtinga vladajuće stranke i predsednika Republike, a ne do interesa građana Srbije i do interesa Srba u Crnoj Gori. Jer inače, ne biste propustili da reagujete. Ne kao što je rekao kolega maločas, ne u smislu da sad se, ne znam, maša i udara u bubnjeve ratne i kreću tenkovi, već prosto da država reaguje na način na koji može da reaguje. Predlog, vrlo konkretno, podržavam ovaj predlog, ne znam samo u kojoj formi da bude iznet, bar kada je reč o našim kolegama poslanicama. Ja sam, gospođo Gojković, upravo to govorio, ja sam pominjao da naše kolege sede u zatvoru, mada sam mislim da je trojica sad trenutno, samo trojica, ne je samo, jedan da je mnogo je, su u zatvoru, ostali su pušteni ili pušteni iz pritvora. Dakle, svi su privedeni, a među njima su trojica zadržani, među njima naravno i gospodin Andrija Mandić, ali kogoda je u pitanju. Dakle, mislim da je najmanje što možemo da uradimo. Nađite formu i formulaciju da reagujemo, da podržimo naše kolege i tražimo o njihovo hitno oslobađanje. Drugo, šta je problem da Narodna skupština Republike Srbije obrati se, recimo, Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, međunarodnim institucijama? Nije Savet bezbednosti jedina od institucija gde se o tome može raspravljati. Sve su to logične, normalno očekivane mere. I predlozi. Možda su dobri, možda nisu. Ja smatram da je reakcija našeg političkog vrha bila neadekvatna i slaba, nedovoljna. Možda ja grešim, ali dopustite da se to kaže. Da li to može da se kaže ovde, a da taj ko to kaže ili ja ne bude poliven savama uvreda na temama koje nemaju veze, a verujte bih ja mogao vrlo lako da sam zlonamerniji sada ovde vama pokazivati fotografije gospodina najbližih, najtešnjih zagrljaja, gospodina Đukanovića, gospodina Vučića, sa, ne znam, Mohamedom Dalanom i nekim sumnjivim licima sa poternice. Ali razne stvari bih mogao da radim. Ne doprinosi, ne koristi nam to, poštovane kolege. Ali vi to stalno radite, ili barem neki od vas stalno to radi. U tom smislu, dakle, hajde, ili ćemo da budemo konstruktivni, ali onda stvarno da budemo konstruktivni. Ako nećemo, huškamo Srbe na Srbe i da pravimo atmosferu koju će onda neko iskoristiti, bilo neko iz zemlje ili neko van zemlje, onda demonstrirajmo tu dobru volju.
a ne da neko ispada idiot tako što stalno govori, pokušava konstruktivno, a biva dočekan napadima u strahu da neće se ugroziti vaš rejting. Neće se ugroziti, jak vam je rejting, visok vam je rejting, što zaslugom malo, a što medijskom manipulacijom, u svakom slučaju većina vas podržava. Nemojte brinuti zbog toga. Ali svejedno, ovde reagujemo odgovorno državotvorno. Pokušajmo barem tako. Pa setite se da smo praznili ambasadu u Skoplju zbog samo neke spekulacije i glasine da je, ili neke informacije smo ispraznili i povukli, ne ambasadora, nego svoje osoblje ambasade u Skoplju. Pa to nikada ili jako retko je činjeno. U vreme rata se ne radi uvek. A mi smo to radili. A sada se plašimo čak i da pozovemo ambasadora, ako već nije pozvan, da mu se uputi demarš. Dakle, ambasadora Crne Gore. I još nešto, da nećemo da zbunjujemo kao i da ugrožava pozicije naših sunarodnika u Crnoj Gori. Ja mislim da bi se oni osetili ohrabreni ako recimo Skupština, kao najviši zakonodavni organ vlasti u Srbiji, uputi neku vrstu apela i podrške. Dakle, naprotiv, ne bi se osjećali napušteno kao što se možda osjećaju. Naravno, i završavam time, saradnja sa Srpskom pravoslavnom crkvom, ne saradnja, najtešnija konsultacija i sa mitropolijom, i sa mitropolijom, i sa, naravno, patrijarhom lično. U osnovom, patrijarh je vrlo jasno izneo svoj stav, sinod je svet izneo svoj stav, mitropolija je izneo svoj stav, pretučen je jedan vladika Srpske pravoslavne crkve. Uhapšeni su poslanici parlamenta Crne Gore. Građani se prebijaju, stanje je haotično. Nećemo mi dolivati ulje na vatru, ali nemojte ni da ostate, ti ljudi ostate napuštenim od nas. Hajde bar u ovoj situaciji da reagujemo, pokušamo da reagujemo složno. Pa će biti manje prostora za, kažem, manipulacije i zloupotrebe sa raznih strana, dobronamernih ili manje dobronamernih, po tom pitanju, spolja i iznutra. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Maja Gojković. Imam veliku dilemu, koju političku opciju poslanik Đorđe Vukadinović ovde predstavlja? Koliko znam, ušao je ovde u parlament na listi Demokratska stranka Srbije Dveri. I njegove političke kolege se nalaze ispred ambasade Crne Gore, pa se nalaze 5 minuta ovde na stepeništu i pokušavaju baš ono što poslanici Srpske napredne stranke i predstavnici vlasti ne žele da urade, a to je da okrenu jedan narod protiv drugog naroda i da sipaju ulje na vatru, što nikome neće u ovom momentu pomoći. Voleli bih svi mi ovde, kada polemišemo sa nekim poslanikom, da tačno znamo sa kojom političkom opcijom mi ovde razgovaramo. Ako ste vi sledbenik politike Boška Obradovića, onda nemojte da nam kukate ovde da zbog nekih vaših stavova neki drugi poslanici koji se ne slažu sa vama i nikada se neće složiti sa vama, i to je njihovo pravo političko, da vam odgovore. Nikada se niste odrekli Boška Obradovića i Dveri, i zato s punim pravom poslanici Srpske napredne stranke sa vama odgovaraju kao apsolutnim političkim protivnikom koji želi destabilizaciju Srbije, koji želi haos ovde i koji ne znam šta želi u ovom momentu da uradi vlada Republike Srbije i vlast. Pa recite glasno šta bi vi uradili. Šta bi vi uradili, Đorđe Vukadinović, u ovom momentu? Šta bi vi to dobro uradili za Srbiju i za Crnu Goru? Ajde da čujemo mi koje su to mere, ne nešto prodaja magle ovde u parlamentu. Mir u svetu, ali ne mir u svetu, i ne znam ni ja o čemu vi govorite. Pa vi ste ušli na listu sa Boškom Obradovićem. Pa vi ste onaj ko je prećutao kad su me tukli ovde u kabinetu. A sad nešto ja bih da kažem, ali da ne kažem, da se ne odreknem Boška, da se ne znam nija šta. Pa šta bi vi uradili? Podigli bi vojsku, šta? Pa recite to građanima Srbije. Da znaju koga imaju ovde kao predstavnika, neko ko misli da je fenomenalna opcija da ljudi ginu.
ko će da zaštiti Srpsku pravoslavnu crkvu i srpski narod u Crnoj Gori? Pa neće. Mir, tišina, staloženost, umerenost, odmerenost, nesipanje ulje na vatru, to je jedino šta mi imamo da poručimo i ne brine srpski narod u Crnoj Gori da li neko ovde brine o njima ili ne brine. Nego njih brinu takvi kao što ste vi i kao što je Boško Obradović i kao što je Đilas, koji ko zna čiju politiku pokušavaju da sprovode ovde u Srbiji i u regionu. I dosta je bilo toga da budemo kao svi u politički korektni u nekim rukavicama, pa je postala moda da niko ne sme vama kao predstavniku te neke nakaradne politike ovde u Republici Srbiji, da ne sme niko da vam odgovori. Sme da vam odgovori, stojim iza svojih stavova i vama, ako mislite da treba uraditi nešto radikalno danas, onda to izgovorite u mikrofon, a nemojte kao Dalaj Lama okolo naokolo da mi pokušavamo da razumemo vaše političke poruke, ako uopšte imate nekakve političke poruke. Pravo na repliku, narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Samo bih skrenuo pažnju da je gospođa govorila 4 minute i 10 sekundi. To je isto taj jedan način kako se upotrebljava poslovnik. Drugo je, znači, da se neko završi rečenicu ili misao, ne znam, 15-20 sekundi, a drugo je da se dvostruko, trostruko probije vreme. Ja sam rekao, gospođo Gojković, šta konkretno mislim i treba, mogu i da ponovim. Vi niste bili u sali, pa to možda niste čuli. Ali naravno i vi ste čuli dovoljno puta da sam se ogradio i rekao da niko ovde ne govori o pozivanju silu, vojsku i tenkove. Nego vama to ne odgovara. Pa zloupotrebljavate reči, upravo izvrćete na onaj način koji sam malo pre rekao. Ne, postoji čitava lepeza političkih i diplomatskih poteza. Evo i sami smo na putu da do nekih dođemo. Ja sam čak i sada konstruktivno diskutovao i pokušavao da kaže, da podržim neku ideju zajedničkog reagovanja. Ali ne, to samo pokazuje da je vama, ne znam samo vama lično, nego generalno vama kao vlasti, ovde i vladajuće većine, stalo samo o zaštite svog rejtinga. Vama je stalo, gospođo Gojković, pošto ste vi mene prozivali, da zadržite iluziju, sačuvate kod građana koji nas gledaju ili koji će gledati izveštaj sa ove, iluziju da brinete o Srbima u Crnoj Gori. Baš vas briga za to, baš vas briga za njih. Ja ne palim vatru. Pozivam na razum, ali, dragi gospodo, drage kolege, neće biti, što ne zovete sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost, što niste ponudili rezoluciju parlamenta, što niste ponudili neki sada papir koji bismo ovde podržali, pa na neki način izazvali time i one koji nisu ovde, koji nisu u parlamentu, da i oni potpišu taj papir i apel. To je bilo pametno, to je bilo državotvorno. Ja nisam advokat Boška Obradovića. Mi smo bili na istoj listi, ali smo različiti poslanički klubovi. Ja da podržavam tu politiku njegovu, ja bih bio u njegovoj stranci. Ja sam se nekoliko gestova ogradio od poteza koje je kolega povlačio. Ali znate, kada neko napada na takav način stalno uvek iste ljude ovde u Skupštini, pa onda moj osjećaj nekako osjećaj mi ne dozvoljava neki, da sada ja se pridružim tom linču. Bili ih mnogo kritičniji prema politici i nekih svojih kolega iz opozicije, da ih vi malo manje napadate, da ih vi malo manje cipelarite ovde, da svaka diskusija na bilo koju temu nije sračunata zapravo na difamaciju, prozivku, psovke, grdnje tih odsutnih kolega. A što tiče mene, nisam ja neko ko se ne sme napadati. Ne, ja sam ovde najnapadaniji i non stop napadaniji i lično napadaniji ako izuzmemo ove odsutne kolege. Ako ove kolege, koji nisu ovde iz različitih razloga, ako njih izuzmemo. Od prisutnih sam najnapadaniji. Ja sam i odnos prema meni pokazatelj kako vi tretirate opoziciju. Ne sučeljavanje stavova, nego ad hominem. Dakle, svaka diskusija moja je uvek praćena istim nastupom, istim rečima istog čoveka ili istih ljudi. Ljudi iz vaše poslaničke grupe su svesni da je to farsa. Pa kako vi mislite ubedite nekoga iz Evropske unije, iz Evropskog parlamenta, da stvarno vam stalo do rada i reda u parlamentu i toga da se vrate ljudi iz onih koji bojkotuju, iz poslaničke grupa koje bojkotuju, kad ovako tretirate
jednog od malobrojnih pripadnika opozicije ovde. To je mera zapravo vaše demokratičnosti, a ne one slatke izjave pred predstavnicima Evropskog parlamenta. Dakle, neću da se ograđujem, ogradim se u holu, ogradim se kad me neko pita, ali ovde ritualno ja ne podržavam poteze nekih kolega, nakon ja sam ovde, oni nisu. Pridružit ću se protestu ispred ambasade Crne Gore, ali neću doprineti ničim da se pravi unutar srpski raskol i svađa, tuča na način koji će to drugim odgovarati. Hvala. Još uvijek sam govorio kraće nego vi. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Maja Gojković, izvolite. Želim da kažem poslaniku da me stvarno uvredio. Uvredili ste me. 30 godina se bavim politikom i 30 godina se trudim da budem, koliko znam i umem, svim srcem, u mladosti nekada dosta i emotivno, nepromišljeno, a sada na mnogo zreliji način, da budem na strani srpskog naroda bez obzira gde se nalazi. I to u najtežim trenucima. Ali nalazimo se u 21. veku, pa nisam ja Puniša Račić, a niste ni vi Stjepan Radić, pa da se obračunavamo, onako kako se nekada, čuvala čast kada neko pretera u svojim uvredama misleći da će da dobije 1, 2, 3 glasa, ne od građana Srbije, nego od Boška Obradovića. I imam pitanje na koje niste odgovorili. Čiju političku i koju političku opciju vi ovde predstavljate? Vi kažete ne bojkotujete rad parlamenta. Koristite vreme jednog čitavog poslaničkog kluba koji glumata da bojkotuje rad parlamenta, a ne bojkotuje, jer svaki dan su ovde i svaki dan nešto rade, samo ne ulaze ovde u salu. Znači, čije, eno pije kafu, vaš lider Boško Obradović, koji izmišlja da je na strani srpskog naroda u Crnoj Gori, kaže on će da ide tamo, ne znam šta, da rešava, kakve će on probleme da rešava, samo da pravi problem srpskom narodu i još više da pravi problem Republici Srbiji. Ali nisam čula da ste rekli bilo šta za Dragana Đilasa, u čije vreme i čije vreme njegove vladavine i njegove vlade i njegovog predsednika države su se tako razišle Srbija i Crna Gora. I recite čije vreme vi trošite u parlamentu Republike Srbije ako ne pripadate ni jednoj političkoj opciji. I dalje želim da apelujem zajedno sa svima vama koji ste ovde, koji ste ovde prisutni, da Milun Zogović, Andrija Mandić i Milan Knežević kao poslanici budu pušteni, iz možda i dobijete, Boško. Pa javi se pa traži čovek. Da si stao tu, znaš da moraš da tražiš od predsedavajućeg dozvolu. Tražimo predsedavajućeg, ali još smo kod javi se pa pita. Imate većinu,
Vi to možete. Prekinite. Prekinite. Prekidam sednicu. Povreda poslovnika, izvolite. Gospođo Gojković, vi član 107. Ovde je flagrantno prekršen višestruko poslovnik i dostojanstvo Narodne skupštine zbog toga što mi niste dali reč niti na repliku kada sam bio prozvan, ne pomaže, nego prozvan, a pre toga da potrošim i iskoristim 9,5 minuta poslovničkog vremena koje imam, koje mi stoji na raspolaganju. Vi to znate dobro, vi možete obmanjujete one koji ne znaju kako stvari stoji s poslovnikom i grupama. Dok postoji, dok se neko svojim potpisima ne povuče, ta poslovnička grupa postoji. Vi ste mi uskratili vreme samo zbog toga da ne bih rekao i da biste održali medije, odnosno medijum i auditorijum i oni koji nas gledaju u pogrešnom uverenju da su ovoga puta incidenti izazvali predstavnici Dveri. Ja se sa kolegom Boškom ne slažem oko mnogih stvari i to nije tajna, čak smo imali neke opšte polemike, ali ovoga puta on je napravio samo jedan performans kakav se pravi i u Evropskom parlamentu, a napali su ga poslanici, a napadnut je od strane poslanika Srpske napredne stranke. Jedan je kidisao na kolegu Kostića, pa je završio, se odbio kao ping-pong loptica. Dakle, incident su ovaj, ma koliko se inače ne slagao oko taktike i neke druge stvari, ovoga puta su izveli predstavnici vladajuće stranke, a oni su imali neki performans kakav se pravi u Evropskom parlamentu i u Crnogorskom parlamentu. Završavam. Dakle, ono što je strašno, to je da je treba ovakav incident da bi se shvatilo koliko je ozbiljna situacija. Mi smo trebali da pokažemo slogu ovde, zahvaljujući ponašanju vladajuće većine, koja svaki sekund koristi ovde da izvređa malobrojne predstavnike opozicije, mi imamo situaciju koju imamo. Dakle, jasno je ko je napao, ko je prišao ovoga puta. Jasno je ko je ovde predmet stalne šikane, ko je ovde predmet stalne šikane od strane poslaniče. Hvala poslaniče.